Spašavanje divokoze. Možete je približiti? Dođe kod konopa. Tamo bo vam dragi. Sutra me zove se. Ćao. Nije specijalan on. Jeste ti to. Nismo ti svaka. Ti to radi. Svaka redom. Najobičniji. Znaš kako, dragi, bezbjedniji je vamo ti, slobodno. A, misliš? Jes, ti kako god. Ali treba bi onda prebaciti, previsiti konop neđe. Nema veze, konop će svakako ići preko tog kamena, ajde ti polako. Snimaš ti to sa sve redom? Hoću. On je moj ovčar Bog, stari je to moj. Daj malo toga snijega mi da. Ali slušaj, ti ćeš poslije. Malo sam, ne probudam. Ne može nju jedan shvatiti. Bože saču. Ne, ali držat ćemo ovo. Ja sam išao skroz loptu u Kajtirić. Ja sam do tu išao. Može. Ajde ti samo ovako. Može. Koliko drži ovaj? Može li 300, može? More tako, nije. Nije ovaj gori oturak, nije jači. Drugi ovo. Trebao si oko ruke vatat onaj. Ne. Dobro, da što ti sad. A slušaj, vidi. Ljudi, Ja sam sašao. ljudi, najlakše je udar izvući, šta ćemo? Može li je neko privatiti ovdje da svežete još taj jedan konop? Slušaj, Kjeta, On ući udar. Pravo vamo, Bog. Bravo, jeli? Misliš da nije lakše udar? Dodaj sam preko. Krdo, daj. Lakše ga je buda izvući. Hoće nam dodati vođe konoplje, onda ćemo ga mi pravo izvući. A šta kukač, ko će vođu krutiti to? Kako će konop, hoće dodnesti? Jeste, ne. Drži. Vidim. Čuvaj krsto, ne otići za kon. Stigo! Počeo da nam slušaj. Misli da je sputimo noge. Spuci, spuci. A? Spuci noge. Ispred prvog kraja. Kako je snimio, šta? Ali ne možemo sad dizati na ovo. Moramo dizati iz kraja. Koje ćemo dijela vući? Možda ne da. Kroz. Neće snimati. Ti znaš da je moment, ja da mogu. Ja nam da te vođa žali. Ali još da ti onaj. Ovako. Može sad Je li mirno? to sad jes. Aha. Trese li sva, trese? Šta, volan srce joj lupa. Će kazati dok izha Sad ću ja samo da je probam ovdje podići. Pušti je, Čekaj, nek zategnite konop. A kuda misliš da je ruku? Pravo će konop. Malo možda desno jedno. Prebacite desno. Zato da sluha. Misliš vamo iz ovoga krša? Misliš vođe? Tu! Hoćemo li vući? Polako. Polako, gica se. Ne valja. Ne, čekaj. Vraći nazad. Vraći. Ne valja. Potajte oko grudi i oko nogu. Teško. Čuvajte. Polako. Polako na taj snijeg.
Hoće li radovanje? Ne znam, mogu. Sad se slike godine. Ej. Čuvaj. O, eka. Jare. Jarat. Jarat, čuvaj. Da, to sam već. Uj, taj. Čekaj dok izađe. Evo dvojica momaka iz Plužina koji ćete poznati ako se gdje film prikaže. Skinite kapu. Pozdrav ljudi. Skinite kapu. Milivoje, uzmi aparat da nas slikaš zajedno svi. Eto momci koji su sa 15 metara dubine izvadili, ko što vidite, na konope. Kako je? Kjele, Jare. A iznemogla je. Iznemogla, bolan ko zna od kad je do. Pamti me, kukala. Zapamti me. Identitet mjesta nećemo vi reći. Ne. Ima ona 25 kila. Koliko misliš da ima kilažu? Pošto si je ti vezo i nosio. Oko 25 kila. Hoćeš ti Milove da slikaš? Hoće, uzmi aparat. Ti sad je polako odvezi ono. Sad nemoj da ne jok. Eto, to je to spašavanje u dormitoru čuvara i dvojice momaka koje ćete evo poznati na dormitoru proljetrošnjeg jarca. Je li jarac ili jarica? Jarice. Jarica je. Ok, sretno bilo. Znači dvoje smo spasili na proljeće. Svaka čast. Kako smo djela dobro usrana. Ko zna koliko na dana to? Najmanje nedelju dana slobodno. Kad su ovi snjegovi bili ova čuda. Ali uglavnom je zdrava skroz. Zdrava. Ne pušti. Stefane, možeš je puštiti. Stefane, ajde ponesi je malo. Ponesi ovamo malo. Sad njemu. Evo snimaš je. Pušti je kjel. Hoće li još ko da Ti imaš čas da je puštiš. Puštaj. Puštaj smrdi ko tvor. Bježi je. Prebaci na snimanje da snimiš to, ajde. Da se slikaš s Jaricu. Prebaci gore, na krug. Je to šef? Višos. Mi, šest Jole, evo istikali smo se čitavo vrijeme, bila jedna rupa 20 metara, ovi momci. Donijeli mi konope, spušti se, te onda izvukli, evo slikavaju se sa njim mala Jarica. Ne. Reci, snima. 9, 8. Slikali smo se, svi smo se slikali. Pušti je. Jesmo. Jes, Bogom isput, evo sad je pusti. Opa, ode. Nije ni imala im. Sretan put. Nije niz grede. Nazad, uz brdo. To evo skroz gore na kulini, na vrh bula. Ne znam, s baterijom sam malo, ovo možda zadnje ušao u crveno. Jole snimao s kamerom njegovom. Tako da. A i ovi mod,